Dragi gledalci televizije Svetlo i televizije Moba, dobar dan. Evo s nama je i danas u društvu Miroslav Paravinja, ekonomista, statističar, sportista, da U nabrajam dalje. penziji, ne preteruj, ne Evo, pre preteruj nego što bolesnost. krenemo na jednu izuzetnu temu, prvo Miroslave, da li vidiš šta ovde piše? Vidim Moba, Minhen, Bravo, tako? majstre. Ili Moba Čaša, jel? Munchem. Ili što bi Da, rekli da, da. naši, stari To je Moba pivska Munchem. čaša, jel? Da, to je čaša za pivo, zahvaljujemo se Goranu Pavloviću iz Minhena, članu pokreta Svetlo i Moba. On je napravio odbor pokreta Mobe u Minhenu. Mi se širimo intenzivno. Neki dan smo osnovali odbor Mobe u Smederevskoj Palanci i tako dalje. Moba je nezaustavljiva. Iako nas kleveću na sve strane, valjda iza dobrog konja velika prašina se vije. Nego, Miroslave, da mi krenemo na današnju temu, a tema je, dragi gledalci, zamislite, nakon onolikih para potrošenih u Kosjeriću, gdje je jedan glas se plaćao, bar tako ljudi kažu, i do 1000 evra, pa se gradi, kako se zove, Expo. Ne znam li reći to Expo. Pa se grade stadioni, pa ludilo jedno. Srbija je, znači, najjača zemlja u pitanju ekonomije, bar tako naš predsjednik. Evo, baš sam sad upalio dnevnik i kaže, to je ludilo. Prvi smo u svetu po ekonomiji, po privrednom rastu. Jedino ne znam kako su nam plate najmanje u Evropi, a cene najveće. Evo, nego Miroslave, reče ti meni da naš Vučko hoće da obnovi neku oblast u Ukrajini ili da pravi 2 grada. Mislim, čovjek ima toliko para, pa ajde da pomognemo tamo onom što se sve razrušilo. Pre svega, dobro veče našim dragim mobašima i ostalima, čak i ovim botovima. Videlo se sada da i oni malo počinju da gledaju drugačije na sistem. Ostadoše bez para, tamo da si govorio u Kosjeriću i kako se zove u Zaječaru, ostadoše bez obećanih para. Znači, mnogo je lopova u okviru te ekipe, obećavali babama, dedama, a babe i dede, fini, lepi, pošteni, prodadoše unuke za po 3000, tako da nije ni čudo što ovoliko traje ova vlast, jer nije taj narod mnogo bolji od njega, samo da znaš. Oni sad žale, nisu dobili 3000. To da je pravna država, bili pohapšeni i ovi i ovi. I ovi što daju pare i ovi što uzimaju pare. A policija, nažalost, hapsi maturante, hapsi studente. Nema šta da radi, nego da čurliju sa mature, koja se pobune, uskoro će osnovci pobuniti, pa će valjda i njih hapsiti. Pa kad ne budu mogli njih, hapsit će im roditelje. Znači, mi živimo u takvoj jednoj diktaturi da to nije normalno. A ovo što si ti sad rekao u Ukrajini, znači, svedoci smo da je ekipa juče bila u sastavu mali Soroš i mali Zelenski i ostali lideri, 10 ili 11 lidera je bilo. Uglavnom tu je bio prijatelj Rama i Vučić, oni odskaču. Ja sam tu sliku gledao, nemoj ja to da pratim, to meni muka. Ali oni imaju po 2 metra, pa onda štrče iz tog brloga. I video sam Vučića kako se obraća i kaže da bi volao da obnovi jedan grad ili 2 grada ili jednu veću oblast ili manju, kako je već rekao, nebitno. Za mene je, na primjer, oblast Srema velika oblast, to je za Ukrajinu 0, a za nas je to veliko poprilično. Sad, ja samo pitam od kojih para, od kog novca. Znači, ja nisam onaj koji prati šta radi Amerika. Pratim koliko pratim, šta radi ovi, šta radi oni, ja pratim šta se dešava u srpskoj ekonomiji, stanje je žalosno. Znači, više nego žalosno. Dinara nema u ovoj zemlji. Da ovi naši gledalci znaju, kad bi bilo koja opština ili Republika Srbija htela da napravi javni WC, znači javni WC koji u principu je nekad je to znalo negde i biti, ima 5-6 ženskih kabina, 5-6 muških kabina i da to onako pristojno izgleda, ne znam, 50-60 kvadrata negde u centru ili negde blizu neke pijace ili šta ja znam,
mi to ne bismo mogli da napravimo od novca koji mi imamo stvoren akumulacijom iz srpske privrede ili ne znam novcem iz opštine ili iz grada. Niko nema toliko novca iz naše sopstvene akumulacije. Znači, mi bi morali da idemo u stranu banku, jer je to takav sistem sad, i da kažemo mi pravimo WC, treba nam novca za WC, dajte nam novca. E sad, da ne misle ovi naši slušaoci da ja tu sad foliram, lažem ovo ono, ja ću tebe zamoliti tabelu koju ti pošaljem da objaviš i da je opet zadržiš jedno, kako se zove, pola minuta, minut, da ljudi mogu da vide. A to je tabela za prva 4 meseca budžetskih prihoda i budžetskih rashoda. Znači, konstantno mi pričamo iz MOBE da naš budžet nije u ravnoteži, da postojeća srpska privreda ne može da prikupi dovoljno sredstava da zadovolji rashodnu stranu budžeta. Znači, naši su troškovi mnogo veći nego što su prihodi. I kako to rešavamo? Rešavamo kroz neka nova zaduženja ili kroz prodaju imovine. Znači, nema drugog načina, fali nam novac i mi ili nešto prodajemo kapitalno ili se zadužujemo. Tako da za ova prva 4 meseca, a to će ljudi videti u tabeli, to je državna tabela, to ja nisam izmislio, zato što imamo ove botove koji mozga nemaju, pate od tog botulizma. To je znači zvaničan državni podatak koji ja nađem, iznesem, pokažem, prikažem, komentarišem, da li na ovaj, da li na onaj način. Znači svi ovi što su na budžetu treba da znaju da novca uopšte nema. Za prva 4 meseca deficit budžeta, manjak budžeta je 78 milijardi, prošlo je već skoro mesec i po dana, ja pretpostavljam da će se s ovim mesecom završiti sa otprilike 120 milijardi dinara deficita. Znači manjka nemamo, ne možemo da stvorimo taj novac, on se zadužuje. E sad, ja bih volio da mi neko objasni od kojih para ćeš ti zemljače da u Ukrajini obnavljaš neki gradić, evo nek bude gradić poput moje Pazove. Razume, Pazova, opština cela 65-6 hiljada stanovnika, grad ima 20 hiljada, 22, nema više, znači eto, nek obnovi neku opštinicu poput opštine Pazova. Od čega i kako? Ja postavljam pitanje. E sad, možda je on mislio od privatnih sredstava koje su kumovi, on ima 75 kumova. Najpoznatiji su trenutno Kokeza, on je tamo negde u Majamiju, videli smo ga sad u aferi trčanja oko ove, kako se zove, hacijende od Trumpa, znači videli smo da tamo je Koki ili Kokeza 640 miliona. Kum Nebojša Stefanović koji je bio ministar policije, on imao moćnu platu kao ministar policije, on je 1-2 diplome dono divlje fakulteta i doktorata, kako se zove, niko u policiji to nije primetio i on je dobio neku ogromnu platu, on sad ima milionske vile po Atini, čak kaže da je promenio i državljanstvo, da nije više državljanin Srbije, znači ta plata ministra policije verovatno bila par miliona evra mesečno. Kako to, ja nemam pojma, nije mi poznato, ali čovek je zaradio, za to vreme njega već nema 4-5 godina, on je jako puno novca zaradio kao ministar policije. To je meni nejasno, znači bavim se ekonomijom, sve živo, u principu mator sam, sve živo znam da pogledam, ali mi nije jasno kako čovjek zaradio milione. Treći je sad ovaj što je u Americi, neki Nikola Petrović. Neki Nikola Petrović, on nam je tužio Dragaša, sećaš se, kad je Dragaš radio iz APR-a, analize elektromreže i pokazao da fali puno novca elektromreže, ovaj ga je tužio. Tužio u isto vreme Milovana Brkića. Prema zvaničnim njihovim podacima. Samo da završim za ovo treći. Pokazao zvanične podatke na sajtu EPS-a i napravio analizu. Iz APR-a je radio analizu, kako se zove, završnih računa i dokazao da fali puno novca. I onda ga je tužio. Međutim, nije ni čudo što ga je tužio. Taj je, znaš li ti da je on završio fakultet po istraživanju ljudi iz tabloida, on je u Gabaroneu završio fakultet. To je Bocvana.
Znači, Gabarone Bocvana, on je doneo diplomu da kad su ljudi istraživali, našli su da sa takvim nazivom samo Gabarone ima, kako se zove, takav fakultet, pa su onda zvali i tražili službeno sa tog fakulteta da li je neki Nikola Petrović završio tamo, međutim oni su rekli da nije ni tamo završio. Tako da to su ta 3 kuma, sad ja ovi dalje 72, samo malo, ne znam. Još jednu stvar da kažemo za Petrovića, Nikolu. On je slavio rođendan, ne znam koji, u Veneciji, pevaljke je dovozio sa privatnim avionima i ove naše Pinkove pevaljke i kaže da je njegov rođendan koštao nekih, po procenama, oko 3 miliona evra. Pa eto, toliko samo. U pitanju je jak čovek kum. Razumijem? Sad, ovi 72 ostala kuma, ja ne znam, stvarno ne znam. I možda je čovek mislio, kad skupi sve kumove, pa od tog novca da tamo investira u Ukrajinu i da napravi neki grad. I ja stvarno ne bi imao trenutno ne bi imao nikakvih problema od privatnog novca, koji pretpostavljam da je nekad bio državni i naš, da oni tamo to rade i grade. Međutim, iz budžeta Republike Srbije to nije moguće, budžet je u deficitu dinara, nema, budžet je prazan. Sad, šta još mi imamo? Za prva 3 meseca, ovo je malo teže našim, kako se zove, slušalcima i gledalcima, platni bilans Republike Srbije je u deficitu 1,421 milijardu evra. Zašto se to dešava? Pre svega, spoljnotrgovinski deficit je ogroman. Spoljnotrgovinski deficit za prva 4 meseca je negde 3,2 milijarde, bit će do kraja između 10 i 12 milijardi. Znači, veliki pritisak je na spoljana plaćanja koja mi mora da odradimo stranim inodobavljačima. Sledeća stvar je tu, kako se zove, loš priliv stranih direktnih investicija. Znači, tu je jako veliki problem. Strane direktne investicije u bruto iznosu za prva, kako se zove, 3 meseca su iznosila 704 miliona evra, neto su iznosile 555. Znači, bruto neto imate kada se iz Srbije iznese jedan deo novca, pa se odbije, onda se dobije bruto neto. Kako se zove, tu imamo značajan pad u odnosu na prethodnu godinu, čak je taj pad preko 50%. I znači nema priliva deviza, smanjena je. Sad, u istom periodu odliv naših deviza je 744 miliona. Znači, neto priliv 555, odliv 744. Razlika od skoro, koliko to dođe, 755, kako se zove, i to je negde skoro 150 miliona je. Kako se zove, razlika ta između priliva i odliva. Sad, šta je tu problem još? Znači, u tom nekom vremenskom periodu, a to će se ove godine manifestovati, te strane direktne investicije će značajno biti manje u odnosu na raniji period zbog, ajde da kažemo, političke nestabilnosti. Ulazilo je puno nekakvog sumnjivog novca i ovde se oplođivalo i sve, a zvanične dividende koje imaju strane kompanije ovde će biti veće nego što će biti priliv tih stranih direktnih investicija. Tako da mi ulazimo u taj neki drugi problem. Pored spoljnotrgovinskog deficita imamo minus na stranim direktnim investicijama, znači nemamo deviza više. I sledeća stvar je priliv iz inostranstva doznaka. Naši ljudi, ono što šalju, za prva, kako se zove, 3 meseca je 16,5% otprilike taj priliv smanjen. Ja pretpostavljam zbog težih uslova života i u zapadnim zemljama i da se zato manje šalje novca kući rođacima. Tako da, eto, svi su nam ti parametri u minusu i jednostavno će biti problem održati kurs, odnosno Narodna banka će morati da interveniše i da ubacuje iz deviznih rezervi, će morati da ubacuje valutu kako bi se to sve saniralo. Tako da već do sad je
potrošeno otprilike 1,2 milijarde evra, ko zna koliko će do kraja godine morati Narodna banka da interveniše, da sačuva nekakvu stabilnost kursa, a ta stabilnost kursa će biti opet u problemu, jer samo smanjivanje deviznih rezervi, a dinarski, jer svi znamo da Narodna banka radi kao menjačnica, u dinarskom delu bi faktički trebalo da dođe do povlačenja dinara koji su u opticaju, a to će onda izazvati neverovatan lančani haos. Tako da svi treba da znaju da je moguće i da je inflacija neminovna ove godine i to narod vidi. Država lažira inflaciju na primjer 0,4% mesečno, na 0,4% mesečno, 4,5% godišnje, i prošle godine i ove, mi svi znamo da je ta inflacija makar 25 do 35%, u zavisnosti od toga šta kupujemo, to viđamo u marketima. Tako da, moj Milane, ja ne znam odakle Vučić misli da namakne taj novac za Ukrajinu, sem kažem od kumova, ima ih puno je novca nestalo iz ove zemlje za zadnjih 13 godina, tako da ja tvrdim, i ti molim te tu ćeš tabelu ostaviti da ljudi vide, znači mi imamo sve što je vezano za pare u minusu. Znači mi nemamo novca ukoliko ne krenu neki novi krediti, tako da jednostavno novca nema i nije moguće. I on sve to, ja ne slušam šta on priča, on veze nema u ekonomiji, to tvrdim, ali mi novca nemamo, može samo da dobije kredit i da zato založi državnu imovinu ili ne znam, kopaće se litijum, predaće fakultete, univerzitet, tako da novca nema, eto to da znaš. Imamo 44 milijardera, imamo rekao 44 milijardera i 33.000 milionera, pa da njih malo istresemo iz njihovih džepova, za početak namirimo to, a ove političare zna se gde u Prdekanu. Znaš kako, Milane, da bi to radio moraš biti vlast. Znači to je jedan proces, moraš biti vlast, tako da moraš biti vlast, moraš doneti adekvatne zakone ili lex specialise nekakve i moraš utvrditi gde je taj novac i da li je taj novac stvarno kradeni novac, tako da, eto, ali prethodno moraš da ostaviš vlast, a to nije baš tako lako. Videli smo i u Kosjeriću, videli smo i u Zaječaru, videli smo ne lažne, nego ove biračke spiske kod svakog naprednjaka, policija ne reaguje, tuče ovu omladinu, vata, videli smo i policajce koji nisu policajci, znači to je organizovana kriminalna grupacija i neće to ići tako lako, međutim... Jeste, ali smo i videli jednu drugu stranu. Videli smo da on sa teškim potplaćivanjem, podmićivanjem, krađom, lopovlukom, lažiranjem, jedva je uspeo Kobajagi da namakne pobedu. Znači, zavisi da se sad izbori organizuju u celoj Srbiji, pa nema on toliko policajaca i toliko para da sve podmiti. Naravno da nema, sve se ja to slažem, mi smo sad u ovom momentu daleko brojniji, videli smo i u Zaječaru i u Kosjeriću, ja sam Kosjerić pratio 5-6 sati minimalno, hvala Bogu imalo je da se prati, ajde da kažem, naša opcija je daleko moćnija na internetu, kako se zove, od njegove opcije, tako da gde god su bili njegovi krimosi, nalaženi su tamo i da nije bilo policije, ko zna šta bi sve bilo, koliko bi batina dobili, pretpostavljam. Međutim, policija se stavila na stranu, bez obzira što su to bili izbori, što je policija morala da bude neutralna, jer u Kosjeriću u tom momentu nema vlasti. Izbori su, ne zna se ko će u ponedeljak biti nova vlast, policija se i dalje stavlja na stranu, znači kriminalaca i kriminala, verovatno takva naređenja, ne interesuju ih ni ustav, ne interesuju njihova pravila službe, oni slušaju naredbe, ima ih 45.000, ja moram da kažem, kad dođe do promene vlasti, na budžetu je 700.000 ljudi minimalno direktno zaposlenih, neće trebati više od 350, mislim da će sve službe morati da pretrpe velike otkaze i smanjenje broja zaposlenih u tom javnom sektoru, tako da će i veliki broj policajaca morati da se nađe na ulici, naročito oni koji su zloupotrebljavali svoj položaj. MOBA je tu predvidela nečastan otpust iz službe,
Znači, jednostavno dolazi neko vreme, a ne može se ovo zaustaviti, omladina je ustala, znači vidimo maturanti, oni hapse maturante, koja je to beda, pa taj mali imao 5 godina kada je Vučić došao na vlast, ti ga sad hapsiš, šta je on mogo da uradi? Šta je mogo da uradi? A na drugoj strani imaš kriminalce čija se imovina meri milijardama koje su nestale iz države. Znači, to je jako dobro zato što to, ajde da kažemo, njihove roditelje, njihove babe, dede na neki način tera da budu protiv ove vlasti. Međutim, ono što je mene iznenadilo, koliko je tih starih ljudi pristalo za 3000 da glasa protiv svojih unuka. Znači, prosto mi dođe želja, majke mi mile, da ti unuci odu iz zemlje, te babe i dede da ostanu, da jedu onu čajnu što su dobili i kulen iz Zlatiborca, da jedu, da ostane, da im svaki dan donose, da što više jedu, da im skače pritisak, jer nisu ništa zaslužili nisu. Znači, dobro nek se najedu svaki dan i pritisak na 200, 220, dok ih ne rasturi. Ne mogu da verujem da postoje tako pokvareni, matori ljudi, kako se zove, koji prodaju svoje unuke za karton 2 suhomesnatih proizvoda i za 3000. To je sramota. Znači, to je sramota. I te ljude podjednako treba hapsiti i prijave podnositi protiv njih, kao i ove Vučićeve što kupuju za pare glasove. Znači, jedne i druge, to su kriminalne radnje, podjednako su odgovorni i ovi što uzimaju pare. I meni se više gade ovi što uzimaju pare, nego ovi što daju pare. Zato što oni prodaju svoju porodicu za 3000 i ne znam, karton suhomesnatih proizvoda. Tako da malo sam gledajući sve to po tim raznoraznim kanalima, pa malo sam razočaran koliko je narod pokvaren. Znači, koristim tu reč, užasno pokvaren narod. Isto tako na ovoj nekoj našoj strani, ajde da kažemo, znači, sve ono što je protiv Vučića, a nije u Skupštini, je prava opozicija. Tako sam ja bar mislio. Neko je ovakav, neko ovakav, nema veze. I mi smo tu bili korektni i nikoga ko nije u Skupštini, mislim da niko iz Mobe nije ni pomenuo, ni napao. Znači, jednostavno, to su sve raznorazne grupacije, pokreti, ovi, oni pojedinci. Međutim, sad primećujemo kako se pojavljuju raznorazni pojedinci, su to uglavnom pokreti manje, koji pljuju po studentima. Pljuju, oni kao ovo, ono, znaš, pazi, imaš 65 godina imaš i ništa nisi uradio za zadnjih 30 godina i ti pevaš, nisi napravio ni 3 čoveka, nemaš organizaciju da se obuniš protiv nekoga i ti sad napadaš mladost koja je uspela da podigne celu Srbiju i koja ima organizaciju. Kako te bre nije sramota? Da li je to da li oni nemaju mozga, da li je zbog uticaja, ajde da kažem, Vučića, vlasti, udbe, službe i onda imaju taj sistem da razvodnjavaju taj neki protest koji dalje traje i trajaće sve više. Ne može se omladina zaustaviti. Onog momenta ako se zaustavi, omladina se pakuje i odlazi u beli svet, ovde ne ostaje ništa. I to će biti tuga i žalost. I ja ne znam šta taj Vučić priča po televizijama, jer ne gledam, ali ne daj Bože da realizuje ono što piše u budžetu. 27,5 milijardi da on ima programa i projekata da se zaduži ove godine, možda sledeće, i da on to realizuje, a već smo rekli, budžet, vidjet će se iz tabele koliko je u minusu, za ovu godinu je planiran fiskalni deficit od 2,7 milijardi evra, znači toliko mora da se zaduži, 4,5 milijarde su dospele obaveze, dospeli krediti i to mora da se zaduži. Znači, druže moj, ja ne mogu više, muka mi je da pričam koje su to sve cifre. Kamatu kad sabereš, svi učesnici ove godine plaće kamatu 5,8 milijardi evra. Odakle? Građani, privreda i država. Odakle? Samo kamata narednih 10 godina ti je 60 milijardi minimalno. Samo kamata. Da li to neko ume da sračuna i da stavi u glavu? Da li to onaj policajac kad vata onog malog klinca, kako se zove, maturanta, da li može da razmišlja koliko je država zadužena? Gde su te pare?
Gde su te pare? Znači, niko video nije od nas te pare, kako se zove, ne od nas, nego gde si potrošio toliko novca, u šta je to sve otišlo? U puteve. Jedino što se vidi, to su neki putevi koji su rađeni po 3, 4, 5 puta. Po ceni puta 5. Pa neke i 3 najmanje, pa je to strašno. Šta si drugo radio? Ništa. Sve se raspada. Znači, ceo sistem je u raspadu. Oni kad odu, ostaće ekonomska pustoš. Znači, ostaće haos. Onda su mi smešni i ovi koji političari, takozvani, ajde da kažem, koji nisu u Skupštini. Ove u Skupštini ne na računa, njih samo interesuje, dobiju privilegiju, platu i da se tamo zezaju jedni protiv drugih, a u stvari svima je isti gazda. I ovima prozapadnima i ovima takozvanim, ajde da kažem, desnima, koji bi kao trebalo biti naši, ali nema od toga ništa. Njih samo novac interesuje. Ali ovi ostali, pa oni ne znaju kakvom problemu je zemlja. Znači, onog momenta kad, ako dođe do promene vlasti, pa ti imaš za 25 dana imaš problem. Imaš problem da ne znaš kako se zoveš. Tako da, eto, ja spadam u red onih koji bi voleo da nigde ne budemo angažovani. Momentalno. Ne možemo mi bez tebe. Pa ne, nego mislim i na moje kolege, ne mislim ja sam, nemam ambicija, baš ništa. Ljudi ne shvataju da nas iz MOBE uopšte ne zanima vlast. Oni ne shvataju da MOBA ima preko 200 ekonomista. Oni misle naš 4-5 što priča, 5-6, ne znam koliko nas je, ali MOBA ima preko 200 ekonomista u svom sastavu. Diplomiranih, sa ugledom i magistara i doktora nauka. I magistara i doktora nauka. U tih 200 ekonomista ima. Međutim, mnogi neće da se, ajde da kažem, neće da se javno prikazuju, neki radi u državnom sektoru i sve, a sa nama su, tako da jednostavno to je taj sistem. Ali jednostavno kad vidim način na koji oni razgovaraju, kako razgovaraju, a ne razumeju problematiku u kojoj je ova zemlja, ja navijam da ti neki drugi naprave neku novu vlast. Ali nećeš mi zrođače da znaš prodavati srpsku imovinu. Nema dalje prodaje, a nema ni zaduživanja, već smo prezaduženi. Ajde pokreni bilo šta. Znači, nema zaduživanja i nema raspada imovine i nema prekopavanja Srbije. Znači, to mora da znaju. Znači, nema litijuma, nema rudnika nigde do daljnjeg. Znači, ne može ni jedna strana kompanija da ucenjuje, znači, nema toga. Sad, ako možeš da funkcionišeš, a da ispuniš najmanje ta 3 uslova, nikakav problem nije. A svi ovi, kako se zove, neoliberalni, liberaši, kako kaže ovaj naš drugar, liberaši, ekonomisti, koji u prvi plan stavljaju MMF, Svetsku banku, Evropsku banku za obnovu i razvoj, pa ne znam, strateške partnere, ovo, ono. Znači, to sve, druže moj, veze nema ovome što ja pričam. Veze, mogu imati 4 doktorata. Znači, veze nemaju, to su prozapadne sluge koje će imati dalje zadatak da kažu dobro je da predamo litijum Nemcima ili ne znam već bilo kome, sasvim mi je svejedno. Dobro je da nuklearni otpad lagerujemo, i to sam zaboravio, Francuzima. Znači, tako ćemo da preživimo još 6 meseci. Nema uništavanja Srbije, kraj je tu, znači tu ćemo biti daleko rigorozniji prema nekoj novoj vlasti ako se pojavi, prema našim kolegama, o tome pričam, prema kolegama ekonomistima, jer mi vidimo da vetar duva, jer ne pripadamo nikome i nismo sem narodu. Tako da nismo nešto omiljeni u zadnjih nekoliko meseci, ali nema to veze. Ja iznesem podatke, pa neka ih, kogod hoće, neka ih demantuje. Tako da, eto, to je to. Uglavnom, žao mi je što moram da kažem, ali Srbija srlja u neverovatnu ekonomsku propast. Političari nam više ne trebaju. Političari su paraziti, oni uništavaju republiku i demokratiju. Novo društvo bez profesionalnih političara. Miroslave, ti dok sve to pričaš, ja se nešto jako radujem. Iako su te tvoje cifre toliko zastrašujuće, ali ja se radujem jer vidim da je tome kraj. Da su se digli studenti i sa stručnjacima MOBE, pa mi preporodimo Srbiju za godinu dana. Ja to tako gledam.
Pa vidi Milane, Gledam zavisi i to da koga je će... ovo ima kraj. Ovi do kraja godine neće izgurati, garantujem. Vidi Milane, ono što, ajde da kažem sad ja nešto možda i politički, znači studenti su ti koji su probudili ovu zemlju i mi ćemo ostati do kraja uz njih, možda uz neku kritiku, ovo ono, mi smo predlagali okrugli sto gde bi oni bili nosioci tog okruglog stola, da bi oni pozvali raznorazne ljude, a i ukoliko nas ne pozovu, znači ukoliko nas ne pozovu, mi ćemo ih opet podržati. Šta će mi biti teško ako ta njihova lista kad dođe na red, a doći će, kriza će biti sve veća, doći će od jeseni, jednostavno ovaj neće znati šta da radi više. Ako ti on danas pričao na TV-u da naša ekonomija najjača, a ja ti dam podatke kako stoji budžet, znači on je skroz prolupao. Znači tu nema, ti vidiš da dinara nigde nema, da li je njemu neko obećao, da li je našao negde nove tamo pare, imam ja spisak svih tih banaka po Evropi i svetu odakle on treba da dovuče pare. Da li mu je neko nešto obećao, ali svi se sad ustežu da daju novac zato što je politička kriza i ljulja se sve. Znači ljulja se sve, ti ne znaš da li će za 3 meseca ovde biti neka nova vlast koja će jednostavno reći više nema vraćanja kredita do daljnjeg, ajde da vidimo šta ste radili, gde ste muvali, šta ste ukrali, tako da situacija će biti jako, jako zeznuta i ja bih samo voleo da na toj studentskoj listi ne bude tih prozapadnih. Oni mogu da dobiju, ajde da kažem, do 30% u vrh glave, pogotovo ako budu ove stranke iz parlamenta, znači to je plač majke Božije sve, i ako ne mogu preći više od 30% na tim listama za eventualne izbore, iako kažem, nisam ja siguran da će biti tih izbora, ja mislim da će oni izazvati negde nekakve sukobe, jer u ovoj godini treba da bude još izbora lokalnog karaktera, ja mislim u 12 opština čak da treba da bude izbora i njega je strah sad da raspiše izbore, jer čak imam utisak da je bilo u 5 opština, da su bili izbori u 5 opština sad kad je bio Kosjerić i Majdanpek, da on ne bi uspeo da pobedi, jer ne bi imao dovoljno ljudi, dovoljno, ajde da kažem, kriminalaca da sve to suprotstavi narodu. Jer ulice u Kosjeriću su bile kontrolisane 100% od naroda i studenta. I znači sve je bilo pod kontrolom. Nisu mogli ništa, nisu mogli da dovlače previše kolima, gde god su bili su opkoljeni. Tako da je jednostavno to način kako da se spreči, ajde da kažem, ta neka, to neko fizičko glasanje. Međutim, oni su to odradili papirološki, tako da imate i tu krađu o kojoj niko ne razmišlja, znači jednostavno bez nekih kamera, da smo imali elektronski zapisnik i screenshot da se napravio sa tog zapisnika i odmah poslao, imaš aplikaciju opština Kosjerić, ne znam, od 1 do 27, kako si zapisnik, on sam ide na svoje mesto, zapisnik sa, ne znam, broja, izbornog mesta broj 9 i ta aplikacija sama sabira sve učesnike i nema muvanja. Znači, potpisali svi članovi biračkog odbora koji su trebali da potpišu, kamere snimale, nemaš ti naknadnih zapisnika, nemaš naknadnih prevara i ubacivanja i prepravljanja i šaranja, znači jednostavno i naknadnog brojenja nemaš, jer su oni konstatovali, sem ako nešto nije sporno, pa nisu potpisali zapisnik, ali tamo gde su svi potpisali zapisnik, nema naknadnog brojanja, to je tako, jednostavno, tako da eto, to su neke stvari koje bi rešile, da ne pričamo o biračkom spisku i ostalo, ali jednostavno način, ako se bude i dalje išlo po lokalima na izbore, njemu će biti sve teže. Druga stvar, izvaro je sad te penzionere za neke pare, tražit će mu sve više para, ne znam ni odakle obezbeđuje više te pare, da li to daju njegove firme, to su velike cifre, radove isto, teško će moći, ovamo se pominju cifre nenormalne za radove u Kosjeriću, za Zaječar, znači to je nešto što je u principu po meni nenormalno toliko novca potrošiti, on to neće moći trošiti u ostalim opštinama. Vidjet ćemo, ne treba puno pametovati, ali kažem, studenti su nosioci, studenti vode igru, MOBA podržava studente do
daljnjeg, ne do daljnjeg, podržavat ćemo ih i ako nas preskoče, nema veze, jednostavno bitno je da se ovaj režim skloni, pa posle toga možda bude i nekih normalnih izbora ili svega. Tako da eto, Milane, to ti je to. Miroslave, dragi gledalci, bio ovo naš Miroslav Paravinja, ekonomista i statističar iz Stare Pazove, a vi radujte se danima koji dolaze, radujte se pokretu Mobi, radujte se Svetlu i pridružite se Mobi. Prijatno.